Rada Teodorović iz Bačke Palanke bila je aktivna sportistkinja i reprezentativka Srbije u karateu. 2012. godine uspostavljena joj je dijagnoza multiple skleroze, a od 2019. godine, nakon pada, ostaje gotovo vezana za invalidska kolica. Njena prijateljica i predsjednica književnog kluba DIS, Jelena Lazarević, za portal BAP Vesti ispričala je nešto o Radinom životu i o tome koliko sredstava je potrebno za nastavak njenog lečenja na klinici u Nišu. Jelena, prvo nam ispričaj nešto o Radi pre bolesti. Ona je bila aktivna sportistkinja, ali tako? Tako je, Rada je bila aktivna sportistkinja, reprezentativac naš. Trenirala je od 7. godine, osvajala je mnoge nagrade, prva mesta, prvak Balkana, tu je odnela najveću pobedu. Za reprezentaciju se godinama takmičila, tako da je aktivno bila u sportu dok je bila zdrava. Šta se onda dogodilo? Kako je ona ostala nepokretna? 2012. je konstatovana dijagnoza multiple skleroze. Posle toga je ona bila dobro. Ona je hodala, radila, bila je pokretna, ali 2019. godine je imala pad, posle koga više nije mogla da hoda i mogla je da se oslanja na noge, da bude par sekundi pokretna, ali više nije nikada stala na svoje noge i hodala. Rekli ste da je dijagnoza multipla skleroza, međutim i tu je bilo nekih problema, da tako kažem. Tu je bilo dosta problema. Njoj je dijagnoza jako brzo konstatovana. U roku od 2 meseca, kako su njoj noge krenule da klecaju, njoj su postavili tu dijagnozu. Porodica je slala nalaze i u Austriju i radili smo nalaze u Republici Srpskoj i privatno, u privatnim klinikama. Niko nije imao mišljenje da je to multiple skleroza, ali kod nas u sistemu takav kakav je, niko neće pobiti dijagnozu. Međutim, ona je primala te terapije, kortikosteroide i neke lekove za spazam i opuštanje i pretežno su je uspavljivali. Njoj su se mišići totalno umrtvili i nervi takođe i ona je jedan zapušten pacijent, jer ona godinama pokušava da dobije sada terapiju za multiple sklerozu, međutim kaže da ne ispunjava uslove. I ona je godinama bez glavne terapije za multiple sklerozu, jer konstantno ne ispunjava uslove za terapiju. Tako da smo mi tražili pomoć, slali nalaze i našli smo kliniku u Nišu, Neuromedik. Ta klinika se bavi neurorobotikom, gde oni oživljavaju te zamrle nerve i u najtežim slučajevima 90% se pokazuje rezultat gde je prelom pršljenova, gde je totalna paraliza. Rada ima osjećaj u nogama, tako da ne spada u te najteže pacijente, tako da se nadamo da kada sakupimo dovoljno sredstava da ona ode na to lečenje, da će zaista stati na svoje noge. Kako se ona trenutno osjeća? Kako je ona sada? Pa ona je sada i dalje je u takvom fizičkom stanju kakvom je, ali je volja, nekako je, probudila joj se volja, ima više energije i sada zaista veruje u to da će biti sakupljena sredstva i da će ponovo stati na svoje noge, da će se vratiti normalnom životu. Koliko novca je potrebno? Novca je potrebno za taj prvi blok lečenja u 3 meseca, gde se mi nadamo da će ona stati za ta 3 meseca na svoje noge u toj klinici, oko 22.000 €. Bazar je već jedan bio organizovan i dosta dobro je prošao, tako? Tako je, ovo je do sada najuspešniji bazar. Književni klub DIS je organizator, pomogli su nam Grupa Pomoć od srca i Play My centar za lični razvoj. Skupljeno je oko 140.000 dinara i taj dan je bila uplata oko 107.000 dinara i zaista hvala gradu što se odazvao u tolikom broju što je imao sluha. Sada je na nama da nastavimo tu borbu i definitivno i ispred književnog kluba mi koliko ćemo se boriti za Radu, tako ćemo se boriti i za ostale građane Bačke Palanke. Mi pozivamo sve ljude velikog srca koji žele da pomognu Radi, da kontaktiraju njenu prijateljicu Jelenu Lazarević ili da se jave lično Radi i naravno posete humanitarne akcije koje će biti organizovane u narednom periodu.